Nastavljamo s komentarima Biblije. Stigli smo do 14. poglavlja knjige proroka Ezekijela. Čitamo od prvog stiha. Neki od Izraelovih starešina došli su i seli pred mene, kaže prorok Ezekijel. Došli kod proroka Ezekijela. Ima nešto da pitaju. Tada mi je došla Gospodnja reč. Sine čoveči, ti ljudi nose u svom srcu odvratne idole svoje i pred lice svoje stavljaju kamen spoticanja, koji ih navodi na greh. Zar ću trpeti da od mene traže savet? Pazite ovo. Oni dolaze kod proroka Ezekije da ga pitaju. A Bog kaže proroka Ezekije. Oni u svom srcu gaje greh. Žive nemoralno. Traže izgovore za svoje destruktivno ponašanje. Traže savjet od mene. Hoću li im ja odgovoriti? Palite kakav pouka. Kaže, ja se molim. Čovječe, ti se moliš, a živiš u grehu. I to namerno živiš u grehu. Nećeš da odbaciš greh. Nećeš ništa da uradiš. Postoji ljudi koji žive u grehu pa se bore da taj problem reše. Ove ne zanima. Oni uživaju u grehu, imaju nekih problema, pa su došli po savjet. Ali neće greh da odbace. Niti razmišlja o tome. Nego ako možeš da nam daš neki savjet kako da rešimo problem, ali da se ne odričemo greha i nemorala. Zato im se obrati i reci im, ovako kaže Gospod, svakom iz Izraelovog doma, ko nosi u svom srcu svoje odvratne idole i ko pred svoje lice stavlja kamen spoticanja koji ga navodi na greh, pa dođe kod proroka, ja, Gospod, odgovorit ću prema mnoštvu njegovih odvratnih idola, uhvatit ću za srce Izraelov dom, jer su zbog svih svojih odvratnih idola odstupili od mene. Zato ovako reci Izraelovom domu. Evo šta kaže Gospod. Odvratite se i odstupite od svojih odvratnih idola. Okrenite lice svoje od svih gadosti svojih. Znači, čovjek treba da prestane da radi gadne stvari. Kako da znaš šta su gadne stvari kad su ga naopak učili? Da bi znao šta su gadne stvari, treba da čita Božji zakon. Prvih pet knjiga Biblije. Učenje. Prvih pet knjiga Biblije. Ili Tora na hebrejskom. Učenje. Tu je opisano šta je gadno, šta nije gadno. Ako ne zna čovjek. Evo, informiši se. Pa ti ne bi bilo loše u životu. Pusti ove stručnjake koji te savjetuju naopako. I navode na destrukciju. Kaže, jer kogod iz Izraelovog doma ili od stranaca, pazite ovo, znači, kaže, ovako kaže Gospod, odvratite se i odstupite od svojih odvratnih idola, okrenite lice svoje od svih gadosti svojih. Jer kogod iz Izraelovog doma ili od stranaca koji borave u Izraelu, odstupi od mene i u svom srcu nosi svoje odvratne idole i pred svoje lice stavlja kamen spoticanja koji ga navodi na greh, pa dođe kod proroka da me upita preko njega, njemu ću ja, Gospod, lično odgovoriti. Okrenut ću lice svoje protiv tog čoveka, postavit ću ga kao upozoravajući primer i učinit ću da se o njemu podrugljivo priča, doslovno da od njega naprave poslovicu. Postradao je kao Pera Perić. Postradao je kao Mika Mikić. Postaćeš poslovice. Istrebit ću ga iz svog naroda, tada ćete znati da sam ja Gospod. Slušajte šta kaže. Svako od Izraeljaca ili od stranaca koji živi destruktivno i nemoralno, suprotno zakonima koje je Bog dao u Božoj zemlji, u zemlji koju je Bog posvetio za sve te stvari. Znači, postoji jedan deo teritorije na planeti Zemlji, jedan mali deo teritorije koji je Bog posvetio za sve te stvari. Na tom komadu zemlje koji je posvećen za sve te stvari, moraju da se poštuju Božji zakoni koji su dati u prvih pet knjiga Biblije.
Ti ne možeš da budeš, nema veze da li si ti rođeni jevrij. Ti si došao tu da živiš kao stranac. Ti moraš, za tebe važi isto zakon. Na posvećenom mestu mora da se poštuje određeni zakon. Znači, vi kad dođete u restoran, postoje pravila ponašanja. Kad dođete na fudbalsku utakmicu, postoje pravila ponašanja. Gde god da dođete, postoje neka pravila ponašanja koja morate da poštujete. U kafani se isto poštuju neka pravila ponašanja, koliko god da su to niski kriterijumi. U zemlji koju je Bog odredio za sve te stvari, mora da se poštuje Boži zakon, kogod tu dođe da živi. Mogu da dođu i neki koji nisu poreklom Jevri. Kao što je bio onaj Halev iz kenezijskog plemena. Onaj ko ne poštuje Božje zakone na mestu koje je Bog posvetio za sve te stvari, taj će mnogo loše da prođe. Još dolazi, drzak dolazi kod Božjeg čoveka da pita za savjet. E, ali mogu nešto da te pitam? Šta da pitaš? Pušiš cigare i ti si došao da pitaš. Pa bar ugasi tu cigaretu kad si već došao kod Božjeg čoveka da pitaš. Ti si došao sa prostitutkom kod Božjeg čoveka da pitaš za savjet. Jesi ti tu zafrkavaš? Pa imao tebe da napravim poslovicu, kaže Bog. Ako prorok dozvoli da bude zaveden, pa progovori proročku reč, znajte da sam ja, Gospod, zaveo tog proroka. Podignuću svoju ruku na njega i istrebiću ga iz svog naroda Izraela. Iz svog naroda Izraela. Vidite, koji je Boži narod? Izrael. Oni koji žive u skladu sa zapovestima koje je Bog dao i koji je primjenjivao taj Jakov kom ime je promenjen u Izrael. Nije Izrael onaj koji ne živi po Božim zakonima. I to u Bibliji piše. Bog njih ne tretira kao svoj narod. Boži narod, Izrael, znači pobednik, onaj koji se bori sa Bogom. Pobednik može da bude svako ko hoće da živi po Božim zapovestima. Kaže, istrebit ću ga iz mog naroda. Dođe ti razbojnik i bitanga koji ne poštuje Božje zapovesti. Došao onda, pita. Koliko su dva i dva? S njim nema šta da pričaš. Nema šta s njim da pričaš. Kraj priče. Kad se dovedeš u red, dođe da razgovaramo. Ti budeš s njim pričao. Onda ćeš loše da prođeš, kaže Bog. Obojica će snositi krivicu za svoj prestup. Prestup onog koji pita proroka, biće jednak prorokovom prestupu. Gdje ćemo kasnije kad budemo čitali knjige Solomonove, priče Solomonove kad budemo čitali. Kaže se, ko uči bezbožnika, prima sramotu. Dođe bezbožnik i smejava se. I ti njega savjetiš. A on ti se ismeja. Primeš sramotu. Sramotiš svog Boga. Ko ukorava bezumnika, dobija ruganje. Pa zašto to radiš? Pa to nije dobro da radiš. On ti se smeja. Kakav budala šta priča, kakvi glupost. A briši tamo. Gledaj svoja posla. Živi svoj život. Nemoj drugima skačeš po glavi. Svojim životom pokaži šta je Boži zakon i šta su Boži principi. Svojim životom. Izraelov dom više neće odstupati od mene i neće se više skrnaviti svim prestupima svojim. Tada će oni biti moj narod, a ja ću biti njihov Bog, govori Gospod. Znači, kad Bog napravi red, kad počisti bandite u svom narodu, onda ovi što ostanu, to će biti njegov narod, koji neće odstupati od njega. Opet mi je došla reč Gospodnja, sine čoveči, ako mi neka zemlja zgreši, tako što mi bude neverna, podignuću svoju ruku na nju i uništiću njene zalihe hleba, pustiću na nju glad i istrebiću iz nje i ljude i stoku. Kad bi se u njoj našla ova tri čoveka, slušajte ovo, u toj zemlji gde se huli na Boga, ako bi se našla ova tri čoveka, Noe, Danilo i Jov, oni bi zbog pravednosti svoje dušu svoju izbavili, govori Gospod.
Znači, ljudi žive destruktivno i nemoralno. Dolazi glad, dolazi pomor, dolazi uništenje. Ali, ako u toj državi, u tom narodu, postoje ova tri čoveka. Noje, Jov i Danilo. Velikani vere. Pazite vi ovo. Ovo je najveće odlikovanje. Ja ću uskoro da radi se na tome da pripremim kopije najvećih ordena koji su dodeljivani kod nas najvećim junacima. U stara vremena, ne ovo danas, ovo moderno, danas što se donose ordeni, to je sve neozbiljno. U stara vremena dok je bio moral na mnogo višem nivou. Da vidite kakvi su to ordeni, ko ih je dobijao, šta ti ordeni predstavljaju i tako dalje. Najviše odlikovanja za junaštvo, za odbranu otadžbine, za pomaganje bližnjima i tako dalje i tako dalje. Nisu samo ordeni koji su dobili ratnici. Dobili su i ljudi koji su bili u pozadini. Dobili su žene, dobili su ljudi koji nisu bili na prvoj liniji fronta. Medalja za revnost. I tako dalje i tako dalje. Dobijete veliko odlikovanje, ali najviše odlikovanje koje možda dobijete. Da vas Bog spomene kao ovu trojicu. Noje, Jov i Danilo. Mi smo čitali o Noju, koji žive u vreme prepotopne civilizacije, koji je pravio brod za spasenje od kiše. I svi ga nazivali, ismejavali, rugali mu se i tako dalje. On je slušao šta Bog kaže. Izbavio sebe i svoju porodicu. To isto kao danas. Čovjek napusti grad, seđa se jednog mog prijatelja iz Zagreba. U stvari on je Dalmatinac, ali živi u Zagrebu. Imao biznis. Imao tamo u centru grada u Ilici, imao kuću. Lokal. Radio posao, pravio pare. 1975. godine on sve to rasproda. I ode za Ameriku. Kaže, šta to radiš ime? Si lud? Kaže, ovde uskoro kad Tito umre, to je bila 1975. Tito umro 1985. Kaže, Šime, kad Tito uskoro ovde umre, ovde će biti klanica. Šta lupaš, bre, Šime? Kako Tito da umre? Ne može Tito da umre. On je večan. On je besmrtan. Tako ljudi danas isto misle. Ovo stanje, ovo super, razumeš, razvaljivanje droga, splavovi, odvaljivanje, kurvarstvo. To će večno traje. Viš kako lepo živimo. Ne, bit će klanica. Sprema se klanica. I sad neko da uzme, da napusti grad, da rasproda sve i da se skloni negde u prirodu, ko što je radio Šime. Isto bi mu se smeli. Tako se smeli Noju. Mi nismo još čitali knjigu proroka Danila, da vidite ko je bio Danilo. Nismo čitali knjigu o Jovu. Čitat ćemo uskoro i to. Da vidite ko su bili Jov i Danilo. Noje, Jov i Danilo. Ako ova tri čoveka budu, oni će da izbave svoju dušu. Svojom pravednošću. Kada bih po celoj zemlji pustio opasne zveri, koje bi decu pobile, kad bi se ona pretvorila u pustoš, kroz koju niko ne prolazi, zato što u njoj ima zveri, i kad bi se u njoj našla ta tri čoveka, Noe, Jov i Danilo. Tako ja bio živ, govori Gospod. Bog se zaklinje. Oni ne bi izbavili ni sinove, ni kćeri, već samo sebe, a zemlja bi se u pustoš pretvorila. Znači, svako odgovara za svoje grehe. Njihova deca, isto ko Lotova deca, u Sodomu i Gomoru, hoćete da idete? Hoćete da ostanete? Izvolite. Tako isto je danas. Hoćeš da napustiš Sodom ili nećeš? Pa neće žena da ide, neće deca, ne mogu zbog dece, ne mogu zbog žene. Ostani, propadni onda. Ostani, propadni. Znači, mogao si da se izvučeš, nisi izvuk. E sad, ako nisi mogao da se izvučeš, a pravedan si, to je nešto drugo. Izbavit ćeš svoju dušu. Kada bih na tu zemlju poslao mač i rekao, neka mač prođe kroz zemlju, i kad bih istrebio iz nje i ljude i stoku, a u njoj bi se našli ta tri čoveka, tako ja bio živ, govori Gospod, oni
ne bi izbavili ni sinove ni kćeri, već samo sebe. Kad bih na tu zemlju pošast pustio, znači bolest, svoj gnev izlio i napunio je krvlju, da bih iz nje i ljude i stoku istrebio, a u njoj se našli Noe, Danilo i Jov, tako ja bio živ, govori Gospod, ne bi oni izbavili ni sinove ni kćeri, već bi zbog svoje pravednosti samo dušu svoju izbavili. Svako odgovara za sebe. Ovde rekao, kaže, ako bi pustio opasne zveri koji bi decu pobile, decu o kojima niko ne brine, Bog da ljudima decu, roditelji o njima ne brinu. To su Božje deca, to je Bog stvorio. Bog može ponovo da ih stvori i stvorit će ih. On ti da dete, ti nećeš. On ti uzme dete. Ti nećeš da brineš o njemu. Nećeš da brineš o sebi. Učiš dete naopako da bude satanista. On ti oduzme decu. Zato ovako kaže Gospod. Tako će biti kad se izvrše moje četiri razorne presude. Mač, glad, opasne zveri i pošast, koje ću poslati na Jerusalim da istrebim iz njega i ljude i stoku. Mač, glad, opasne zveri i pošast, odnosno bolest, koje ću poslati na Jerusalim da istrebim iz njega i ljude i stoku. Kad se ovo desilo? Jel se ovo nekad desilo? Mač, glad, pošast, znači bolesti i divlje zveri. Jel se to nekad desilo? To se nikad nije desilo. Ali će se desiti. I to piše u knjizi Otkrivenja. Doćemo mi na knjigu Otkrivenja. Ali evo samo kratko da vam pročitam. To je... Nisam očekivao da ću da čitam moj tekst, pa kaže, to je kad govori tamo o posljednjim događajima, o sedam pečata, šesto poglavlje, kaže, video sam, kad je jagnje otvorilo jedan od sedam pečata i čuo sam jedno od četiri bića koje govori glasom koji zvuči poput grmljavine, dođi i vidi. I pogledao sam i sad on tu nabraja tih sedam pečata. I kaže, kad je jagnje otvorilo četvrti pečat, čuo sam glas četvrtog bića kako govori, dođi i vidi. I pogledao sam i gle, bledi konj i na njemu jahač, kome je ime bilo smrt. I za njim je išao grob i data mu je vlast nad četvrtinom zemlje da ubijaju mačem i glađu i pomorom i zverima zemaljskim. Pazite, ovo je pred Hristo dolazak. Ovo su pečati. Ovo se nije desilo. Iako postoje stručnjaci koji kažu, to se desilo u plašati. To neću da komentarišem uopšte. Ali ovo o čemu priča Jezekilj. Otkrivenje. Imate otkrivenje. Kaže, vi ćete, kaže, zato ovako kaže, zato će biti kad se izvrše moje četiri razorne presude, mač, glad, opasne zveri i pošast, koje ću poslati na Jerusalim da istrebim iz njega i ljude iz stoku. Za posljednje vremena. Sklapajte kockice, dragi gledoci. Bog za posljednje vremena najavlja obnovu teokratije, kada će Izrael da bude kao edenski vrt. A pogledajte šta će još da se desi. Zašto će se desi? Zato što ljudi odbacuju Boga. Ali će u njemu biti preživelih i oni će izaći. Evo sinova i kćeri, oni k vama dolaze i tada ćete videti njihov put i njihova dela. Vi ćete naći utehu u nevolji koje ću pustiti u Jerusalim. U svemu onome što ću pustiti na njega. Znači, bit će i one koji su na Božoj strani, koji su pravedni.
Oni će vam biti uteha kada vidite njihov put i njihova dela. Tada ćete znati da nisam bez razloga učinio ono što sam učinio protiv tog grada, govori Gospod, protiv Jerusalima. 15. poglavlje. Opet mi je došla Gospodnja reč. Sine čovečiji, po čemu se divlja loza ili njene mladice razlikuju od sveg ostalog drveća u šumi? Pravi li se od nje motka koja može za nešto poslužiti? Mlada grana, se od nje pravi motka. Šta? Pravi li se od nje klin koji se nešto može obesiti? Gle, u vatru se baca da izgori. Vatra hvata oba njena kraja i sredinu njenu proždire. Može li za neki posao poslužiti? Čak i kad je netaknuta, ničemu ne služi. A kako će onda ičemu poslužiti kad je vatra zahvati i proguta? Zato ovako kaže Gospod. Kao što sam divlju lozu, koja je među šumskim drvećem, predao vatri da izgori, tako predajem stanovnike Jerusalima. Ničemu ne služe. Ničemu ne služe. Pošto ničemu ne služe, ima da se spale. Protiv njih sam okrenuo lice svoje, iz vatre su izašli, ali vatra će ih progutati. Iz vatre nevolje su izašli. Tada ćete znati da sam ja Gospod. Kada protiv njih okrenem lice, pretvorit ću zemlju pustoš, jer su mi bili neverni, govori Gospod. O ovome možemo da razmišljamo. Da li se ovo odnosi na ono uništenje u vreme Vavilonskog cara Nabuhodonosora? Ili se ovo uništenje odnosi na poslednje vremena o kojima Bog ovde priča? Zato treba pažljivo da se čita i da se gleda kontekst. Ima neke stvari koje ja neću do kraja da interpretiram, prepuštam vama da razmislite, ali vam navodim kao opcije. Da razmišljate. Da vam ukažem, evo vidite, ovo liči na poslednja vremena. Tako isto je opisano u Otkrivenju. 16. poglavlje. Opet mi je došla Gospodnja reč. Sine čoveči, ukaži Jerusalimu na njegove gadosti. Recimo ovako, Gospod kaže Jerusalimu, po poreklu i po rođenju ti si iz Hananske zemlje. Jerusalim nije iz Hananske zemlje. Po poreklu i rođenju ti si iz Hananske zemlje. Otac ti je bio Amorein, a majka Hetika. Kako to? Kako to? Ovako Gospod kaže Jerusalimu, po poreklu i rođenju ti si iz Hananske zemlje, otac ti bio Amorein, a majka Hetika. Kad si se rodila, Jerusalim, jer Jerusalim je ženskog roda, grad na hebrejskom Ir je ženskog roda. Pa kad se govori o gradu u Bibliji, govori se kao o ženi. Jer je grad ženskog roda. Kad si se rodila na dan tvog rođenja, nisu ti presekli pupčanu vrpcu, nisu te oprali vodom da te očiste, nisu te istrljali solju, nisu te povili. Nijedno se oko nije sažalilo na tebe da ti iz samilosti učini nešto od toga, nego su te bacili u polje, jer im je bila mrska tvoja duša onog dana kad si se rodila. Jerusalim. Jerusalim odbacio Boga. Jerusalim je postao kao Hananci. Tvoj otac nije Bog, nego Amorein. Amoreji su bili bogohulnici najstrašniji. A majka Hetejka, isto bogohulnici ti Heteji. Znači, Izraelici su se okrenuli, Jerusalim se okrenuo demonima, okrenuo se Sotoni. Slušao je amorejske stručnjake, sveštenike, ženio se Hetejkama, najgorim ženama, ali lepe, zgodne. I živeo je tako kako je živeo. I onda je bio odbačen od Boga, šutiran, proganjan po celom svetu. Kad se rodio, niko njemu nije brinuo. Gazili su ga. Bio u izgnanstvu, Izrael, Jerusalim. Niko tebe nije brinuo, kaže Bog. Odveden je u izgnanstvo. Pazi dalje.
Ja sam prolazio pored tebe i video sam te kako se valjaš u svojoj krvi, pa sam ti rekao dok si ležala u svojoj krvi, budi živa. Izraelci progonjeni, šikanirani, šutirani, Boži narod. Ali Bog je video i kaže, budi živa. Da, dok si ležala u svojoj krvi, rekao sam ti, budi živa. Od tebe sam načinio veliko mnoštvo, poput mnoštva izdanaka u polju. I narasla si i postala velika i došla si s najljepšim ukrasima. Narasle su dojke tvoje i kosa ti je porasla, ali još si bila gola i naga. Ovo kao da čitamo izveštaj nakon Drugog svjetskog rata. Nakon stravičnog progona Izraelaca, jevrijskog naroda. A pa se šta se dešava? Ja sam prolazio pored tebe i video sam te i bilo ti je vreme za udaju. Raširio sam svoje skutove nad tobom i pokrio tvoju golotinju. Zakleo sam ti se i sklopio savez s tobom, govori Gospod. I tako si postala moja. Oprao sam te vodom, sprao s tebe krv tvoju i namazao te uljem. Obukao te u vezenu haljinu, dao ti obuću od kože od jazavca. Oko glave ti omotao fini lan i pokrio te skupocenim platnom. Ukrasio sam te nakitom, na ruke sam ti stavio narukvice i oko vrata ogrlicu. Stavio sam ti grivnu, ukrase i divnu krunu na glavu. Tako si bila okićena zlatom i srebrom, a odeća ti je bila fini lan, skupocno platno i vezene haljine. Jela si fino brašno, med i ulje, postala si lepa, veoma lepa, dostojna carske časti. Ja smatram da je ovo opis budućih događaja. Kada Bog bude obnovio Izrael, kad se bude obnovila teokratija. Ovo je moje mišljenje. Kad će Bog da izbavi svoj narod, da ga izvuče iz kandži nemorala, da se obračuna sa banditima u okviru svog naroda. Naravno, kogod hoće, može da bude na Božoj strani. Ja mislim da je ovo opis posljednjih vremena. Glas o tvojoj lepoti proširio se po narodima, jer je tvoja lepota bila savršena zbog moje slave koju sam te obdario, govori Gospod. Zbog moje slave. Postaćeš slavna. Iako si bila u krvi, svi su te gazili, ceo svet je bio protiv tebe. Sad ćeš postati slavna. I svi narodi će znati za tebe. Ovo se nikad nije desilo. Zato smatram da je ovo za posljednje vremena. A vi razmišljajte. 15. stih. Ali ti si se pouzdala u svoju lepotu i zbog glasa koji si uživala postala si bludnica. Odavala si se bludu sa svakim prolaznikom. Svoju lepotu si mu davala. Uzimala si svoje haljine i pravila sebi šarena svetilišta na uzišicima i odavala se bludu na njima. Tako nešto nije smelo da se desi. Nije smelo da se dogodi. Uzimala si svoj divan nakit od zlata i srebra koji sam ti dao i od njega si pravila sebi muške likove i odavala se bludu s njima. Pokrivala si ih svojim vezenim haljinama i pred njih si stavljala moja ulje i moj kad. Hranu koju sam ti dao, fino brašno, ulje i med, čime sam te hranio, stavljala si pred njih na ugodni miris. Tako je to bilo, govori Gospod. Uzimala si svoje sinove i kćeri koje si meni rodila i prinosila si ih idolima na žrtvu da ih vatra proguta. Zar nije dosta bluda tvoga? Moju si decu klala i spaljujući ih u vatri prinosila ih idolima. U svim svojim gadostima i svom bludu nisi se setila vremena svoje mladosti kad si bila gola i naga, kad se valjala u krvi. Nakon sveg zla koje si počinila, teško tebi, govori Gospod. Podigla si sebi uzvišenje od zemlje i ne činila sebi obredne uzvišice na svakom trgu. Na svakom raskršću sagradila si svoje obredne uzvišice i svoju lepotu pretvorila si u gadost. Svoje noge širila si svakom prolazniku i navela blud i naveliko blud si činila. Odavala si se bludu s Egipćanima, susedima svojim i naveliko si blud činila da bi me vređala. Podignuću svoju ruku na tebe i smanjit ću ti obrok i predat ću te onima koji te mrze da s tobom čine što im duša želi, filistejskim kćerima koje su za prepašćenje zbog tvojih besramnih dela. Znači, postala si gora nego ovi neznabošci, ovi idolopoklonici.
To je tako kroz istoriju uvek bilo. Kad neko hoće da pređe u drugu, dođe okupacija, dođe teror i onda ovaj hoće da pređe u pagansku veru da bi sačuvao privilegije, onda postane gori nego ovi okupatori. Da se dokaže kako je on zaista na njihovoj strani. Odavala si se bludu i sa Asircima, jer nisi mogla da zadovoljiš svoju požudu. Odavala si se bludu s njima, ali ni tada nisi zadovoljila svoju požudu. Zato si se naveliko odavala bludu u Hananskoj zemlji s Haldejcima, ali ni tada nisi zadovoljila svoju požudu. Kako sam samo gneva na tebe, govori Gospod, jer činiš sve što čini besramna bludnica. Na svakom raskršću podigla si uzvišenja od zemlje i na svakom trgu načinila si obredne uzvišice. Ali nisi bila kao javna bludnica, jer si s prezirom odbijala platu svoju. Nije bila bludnica za platu, nego i zadovoljstvo. Kad žena čini preljubu, ona prima strance umesto svog muža. Sve javne bludnice primaju darove, a ti daješ darove svim svojim ljubavnicima. I nudiš im mito da sa svih strana k tebi dođu kako bi s tobom blud činili. Tvoj blud je drugačiji od bluda drugih žena. Niko blud ne čini kao ti, jer ti plaćaš umesto da se tebi plaća. Kod tebe je obrnuto. Zato, bludnice, čuj Gospodnju reč. Ovako kaže Gospod. Zbog toga što se razliva tvoja požuda i što se otkriva tvoja golotinja dok blud činiš sa svojim ljubavnicima i sa svim svojim gadnim i odvratnim idolima i zbog krvi tvoje dece koju si prinela odvratnim idolima, skupit ću sve tvoje ljubavnike kojima si užitak pružala, sve koje si volela i sve koje si mrzela. Skupit ću ih sa svih strana protiv tebe i otkriću im golotinju tvoju. Neka vide svu golotinju tvoju. Sudit ću ti onako kako se sudi preljubnicima, sudit ću ti onako kako se sudi preljubnicama, preljubnicama, ženama preljubnicama, i onima koje krv prolivaju. Znači, preljubnice i još krv prolivaju. Ubijaju druge ljude. Je li to poznato? U mnogim zemljama preljubnice su na uticajnim mestima. U ministarskim foteljama, tužioci, sudije, političari. Kroje sudbinu države. Preljubnice koje ubijaju ljude. Toga nema danas. Predaću te njima u ruke i oni će razoriti tvoja uzvišenja od zemlje i srušiti tvoje obredne uzvišice. Skinuću s tebe haljine tvoje, uzet će tvoj sjajni nakit i ostavit će te golu i nagu. Oni će na tebe dovesti mnoštvo ljudi, pa će te kamenovati i seći mačevima. Spalit će vatrom tvoje kuće i izvršit će presudu nad tobom pred očima mnogih žena. Okončat ću tvoj blud i nećeš više platu davati. Tada ću prestati da se gnevim na tebe i moja će ljubomora prestati. Smirit ću se i tvoja medela više neće vređati. Kaže, Bog ima da se obračuna s tobom, pa me tvoja dela više neće vređati. Zato što se nisi sećala vremena svoje mladosti, nego si me izazivala svim tim delima, ja ću oboriti tvoja dela na tvoju glavu, govori Gospod, pa više nećeš činiti besramna dela i sve gadosti. Ljudi će na tebe primjenjivati ovu poslovicu. Slušajte, poslovica koja će se primjenjivati na bludnicu. Kakva majka, takva ći. Majka ti je Heteka, takva si ti. Zato je bitno, kad se čovjek ženi da gleda kaka je, znači gledaj majku, biraj ćerku. Ti si kći majke svoje, koji su mrski i muž i deca njena. Slušajte ovo. Pogledajte kakav je opis ove bludnice koja ubija svoju decu. Ti si kći majke svoje, koju su mrski i muž i deca njena. Pazite, majka koja mrzi muža i svoju decu. E, ti si njena ćerka. Ti si sestra svojih sestara, kojima su mrski i muževi i deca. Pazite, majka mrzi
svog muža i mrzi svoju decu. I ona tako uči svoju decu. Da one mrze svoje muževe i svoju decu. Vaša majka je bila Hetejka, a otac Amorej. Kako, kako? Ubitačna kombinacija. Pa to. 46. stih. Samarija sa svojim okolnim gradovima jeste starija sestra tvoja, a ona ti je s leve strane. A Sodom sa svojim okolnim gradovima jeste mlađa sestra tvoja i ona ti je s desne strane. Ti ne samo što si išla njihovim putevima i činila njihove gadosti, već si ubrzo počela još gore činiti na svim svojim putevima. Tako ja bio živ, govori Gospod, Sodom tvoja sestra i svi njeni okolni gradovi nisu činili onako kako ste činili ti i tvoji okolni gradovi. Prestup Sodoma, tvoje sestre, bio u tome što su u njoj i njenim gradovima. Slušajte šta je bio prestup Sodoma. Pogledajte zašto je Sodom bio uništen. Imate ovde dodatni otpis. Imali smo tamo, čitali smo šta se radilo u Sodomu, ali evo ovde imate dodatni otpis. Zato što će sudbina Sodoma da bude sudbina budućih gradova. Slušajte ovo. Prestup Sodoma, to je 49. stih 16. poglavlja. Vrlo važan stih. Prestup Sodoma, tvoje sestre, bio u tome što su u njoj i njenim okolnim gradovima vladali ponos, samozadovoljstvo zbog obilja hrane i bezbrižan mir, i što nije pomagala nevoljnicima i siromašnima. Znači, ponos, mi smo najbolji, mi smo najjači, niko nam ništa ne može. Samo zadovoljstvo zbog obilja hrane, imamo sve što nam treba. Ničemu ne skudavamo. Mi smo najbolji, imamo sve što nam treba. Ničemu ne skudavamo. Imamo mir. Niko ne sme s nama da se ulazi u sukob. Mi smo najjači, imamo najjaču armiju. Možemo da bombardujemo bilo koju zemlju i da okupiramo. I što nije pomagala nevoljnicima i siromašnima. Ljudima koji nisu od uticaja, koji nisu u njihovoj bandi, koji nisu deo njihove ekipe, njihovog satanskog klana, oni su bili gaženi. Nepravda u državi, nepravda u državi. I onda Bog to spali. Ona i njeni gradovi bili su oholi i predavnom su gadosti činili sve dok ih nisam uništio kad sam video da to treba učiniti. A Samarija nije počinila ni polovinu tvojih greha, ali si ti učinila više gadosti od svojih sestara, tako da one izgledaju pravedno u poređenju sa svim gadostima koje si ti učinila. Znači, Sodom nije najgora opcija. Najgora opcija je kad neko ima svetlost od Boga. Veliku svetlost od Boga. I onda na to pohuli. To je najveća gada. Onda oni takvi postanu gori nego najgori satanisti. Demon ih razvali. Ja to znam. Znam ljude koji su postali religiozni. S kojima sam bio blizak. Koji su mi bili prijatelji. Koji su znali teologiju jako dobro. Oni kad su odbacili Boga i postali satanisti, oni su mi postali veći neprijatelji nego ovi uličari što me pljuju po goveđim medijima i tako dalje. Oni su postali veći moji mrzitelji nego najgori satanisti koje ja znam ovako, koje ne poznajem lično. Ljudi koji imaju veliku svetlost, podbace Boga, to postanu najgori satanisti. Tako je slučaj sa otpadnicima u okviru izraelskog naroda. Postoji gori nego Sodom. Posrami se i nosi svoju sramotu, jer zbog tebe tvoje sestre izgledaju pravedno. Samarija. Znate ko su Samarijani? To su ovi neznabošci kad su protrali 10 plemena Izraelijih iz severnog carstva iz Izraela. Onda su Asirci tu naselili neke neznabošce. I onda su im poslali neke Izraelove svešnike da ih nauče, kaže, ovde ćemo da izginemo, kaže, ovi ti neznabošci. Kaže, ovde
Jer Bog je tu zemlju odredio za sve te stvari. I onda je, tu im nije bilo dobro. I onda su im Asirci poslali izraelske sveštenike da ih uče Božjem zakonu, onako, ali neka lagana varijanta. I onda su oni prihvatili određene principe Biblije. Ali su mrzeli Jevreje, mrzeli su Judejce, tamo Izraela. A živjeli su kao idolopoklonci i dalje. Samarjani mrze Jevreje. Mislim, sad ih više nema, oni su istrbljeni. Izrael je bio pretvoren u pustinju posle. A Bog kaže, Samarija i Sodom su pravedni u odnosu na tebe. Skupit ću njihov zarobljeni narod Sodoma i njegovih okolnih gradova i zarobljeni narod Samarije i njenih okolnih gradova. Skupit ću tvoj zarobljeni narod koji je među njima, da bi nosila svoju sramotu i da bi se posramila za sve što si činila njima na utehu. Tvoja sestra Sodom i njeni okolni gradovi bit će kao što su nekad bili, i tvoja sestra Samarija i njeni okolni gradovi bit će kao što su nekad bili. A i ti i tvoji okolni gradovi bit ćete kao što ste nekad bili. Svoju sestru Sodom smatrala si nedostojnom da je pominješ u vreme kad si bila ponosna. Pre nego što se tvoja zloća razotkrila, kad su ti se rugale sirijske kćeri i svi oko njih, filistejske kćeri koji su ti se rugale sa svih strana. Snosi sada krivicu za svoja besramna dela i za svoje gadosti, govori Gospod. Ovako kaže Gospod, učinit ću ti onako kako si ti učinila, jer si prezrela zakletvu, raskinuši save sa mnom. Znači, ušla si u save sam sa Bogom. Jerusalime, grade. Ušla si u save sa Bogom. Kad je to Jerusalim ušao u save sa Bogom? To će se desiti u budućnosti. To je bilo u prošlosti. Da li ovaj tekst govori o prošlim događajima ili o budućim? Razmišljajte. Ja ću se setiti svog saveza koji sam sklopio s tobom u vreme tvoje mladosti i sklopit ću s tobom trajan savez. Ti ćeš se setiti svojih puteva i posramit ćeš se kad primiš svoje starije i mlađe sestre koje ću ti dati kao kćeri, ali ne zbog saveza s tobom. Ja ću sklopiti savez s tobom, tada ćeš znati da sam ja Gospod i setit ćeš se i postidit ćeš se i nećeš više otvarati usta zbog sramote svoje. Kad ti oprostim sve što si činila, govori Gospod. Sljedeće pokajanje. Ostatak ostatka. Sedamnesto poglavlje. Opet mi je došla Gospodnja reč. Sine čoveči, iznesi zagonetku i sastavi izreku Izraelovom domu. Recimo ovako. Evo šta kaže Gospod. Veliki orao, velikih krila i dugih letnih pera, pun šarenog perja, došao je na Livan i otkinuo vrh skedra. Odlomio je vrh s njegovih mladih grana i odneo ga u Hanansku zemlju. Znači, u Livan, današnji Liban, uzeo je vrh kedra, najlepše drvo, livanski kedri. Uzeo je vrh od njenih mladih grana i odneo ga u Hanansku zemlju, tude je Izrael, i spustio ga u trgovački grad. Zatim je uzeo seme iz one zemlje i posadio ga na plodnu njivu. Kao vrbu pored velikih voda, kao vrbu, on ga je zasadio. Ono je proklijalo i izraslo u bujnu, ali nisku lozu, koja mladice svoje nije od sebe puštala i čije korenje bilo samo ispod nje. Tako je od tog semena izrasla loza, koja je poterala mladice i pustila grane. Pojavio se i drugi veliki orao, velikih krila i velikih letnih pera. Ona loza je željno pružala svoje korenje prema njemu i iz brazdi na kojima je bila zasađena upravila je svoje mladice prema njemu da je on natapa, a bila je posađena na plodnoj njivi pored velikih voda, da bi pustila grane i davala rod da bi postala veličanstvena loza. Zato reci, ovako kaže Gospod, hoće li ona uspevati? Zar joj neko neće korenje iščupati i rod joj uništiti? Zar joj se neće osušiti svi tek otkinuti izdanci? Osušit će se
i bez jake mišice i bez mnoštva naroda iščupaće se iz korena. Znači, nisu potrebni neki osvajači da se ona iščupa. Iako je posađena, da li će uspevati? Zar se neće osušiti kao da ju je dohvatio vruć istočni vetar? Osušit će se na brazdama iz kojih niče. Ima sve uslove da se razvija, ali će se osušiti. Zašto? Znači da čujete interpretaciju zagonetke. Opet mi je došla gospodnja reč. Reci buntovničkom domu, zar ne znate šta to znači? Reci im. Car Vavilona došao u Jerusalim, zarobio njegovog cara i njegove knezove i odveo ih sa sobom u Vavilon. Uzeo je jednog čoveka, carskog roda, sklopio s njim savez i obavezao ga zakletvom. A iz zemlje odveo najistaknutije ljude da bi oslabio carstvo, tako da se ono ne bi moglo podići, već da opstane držeći se njegovog saveza. Znači, došao vavilonski car, pobunjenike odveo, tamo ostavio jednog iz carske loze, da tu vodi državu, ali država da bude slaba i da bude pod kontrolom Vavilona. Pa jeste šta se dešava? Ali on se pobunio protiv njega, poslavši svoje glasnike u Egipat, tražeći od njega konje i mnogo ljudi. Da li će uspeti? Vavilonski car ga ostavio tu da bude miran, on opet diže pobunu. Pa Vavilonski car vas je razvalio zato što se bunite. On poziva Egipćane da ponovo ratuju protiv Vavilona. Da li će umaći onaj koji tako radi i koji je raskinuo savez? Da li će zaista umaći? Tako ja bio živ, govori Gospod. Car koji je prezreo zakletvu i raskinuo savez, umreće u Vavilonu kod cara koji ga je postavio za cara. Vavilonski car te postavio da budeš miran, da praviš red. Ti huliš i radiš gadne stvari. Velikom vojskom i mnoštvom naroda faraon mu ne bi pomogao da pobedi u ratu. Čak ni da podigne opsadni nasip i sagradi opsadni zid, kako bi pobio mnogo duša, jer onaj car je prezreo zakletu raskinuški savez. Dao je ruku, a ipak je sve to učinio. Neće umaći. Znači, Bog šalje vavilonskog cara. I to svi oni znaju. I vavilonski car napravi tamo, razvali ih, odvede u ropstvo jedan deo, jedan manji deo ostavi tu i postavi čoveka i s njim utvrdi savez. Ovako ima da se radi, ovaj kaže važe. Zna da je Bog poslao vavilonskog cara i on krši taj savez. Zato ćeš da prođeš kako ćeš da prođeš. Zato ovako kaže Gospod, tako ja bio živ. Kaznit ću ga zato što je prezreo moju zakletu i raskinuo moj savez. Ja ću nad njim razapeti svoju mrežu i on će se uhvatiti u moju lovačku mrežu. Odvešću ga u Vavilon i tamo ću mu suditi zato što mi je bio neveran. Svi njegovi begunci i svih njegovih četa pašće od mača, a oni koji preostanu bit će rasejani na sve strane. Tako ćete znati da sam ja, Gospod, tako rekao. Ovako kaže Gospod, ja ću uzeti mladicu s vrha visokog kedra i posadit ću je. S vrha njegovih mladih grana odlomit ću mladicu i posadit ću je na visoku i uzvišenu goru. Na visokoj Izraelovoj gori posadit ću je i ona će pustiti grane. Doneće plod i postaće veličanstveni kedar. Pod njim će prebivati razne ptice, u senci njegove krošnje one će prebivati. Sve poljsko drveće znaće da sam ja, Gospod, ponizio visoko drvo, a uzvisio nisko drvo, da sam učinio da se osuši zeleno drvo, a suvom drvetu dao opet da procveta. Ja, Gospod, tako sam rekao i tako učinio. Znači, Gospod će da učini, da će veliko drvo, da će ponositi, da budu osušeni i počupani. Malo drvo, oni koji izgledaju mali i neznatni u očima ovoga sveta, nisu svetski prvaci u raznim disciplinama, tako ovim modernim, ali su krotki i bliski Bogu. Od njih će Bog da učini da izrastu i da procvetaju. Stigli smo do 18. poglavlja knjige proroka Ezekilja. Da Bog
U sledećoj emisiji ćemo da nastavimo. Ako imate neke pitanje, imate opis ovog videa e-mail. Da možete da pitate. Ako nemate Bibliju, možete se javiti da vam pošaljemo. To je bilo sve za ovaj put. Tako da, Bog, vidimo se u sledećoj emisiji. Pozdrav.